Sreća nova godina. Jer stara je prošla i sve je gotovo. Jel' tako? Dočekali smo novu, ispratili staru i mislim da nikad nećemo brže naučiti da pišemo datume sa novim brojem na kraju. Koja je godina? 2021. Prethodna je subliminalno potisnuta duboko u podsvest i tamo čuči zajedno sa traumama iz detinjstva. Dakle, isplatili smo godinu koja je mnogima bila ružna i teška. Pandemija je učinila svoje i COVID nas je sve makar malo poremetio. Ipak neki malo više, neki su ostali bez posla, drugi se razboleli, a treći ostali bez najbližih i to su teške stvari, strašne. Mnogi su po prvi put u životu iskusili ograničenja, nemoć i neizvesnost. Morali su da se suoče sa neugodnom situacijom koja ne ide na bolje. Ali šta sad? Sad je nova godina. Sve će biti bolje. Jel da? Možda. A možda i neće. Ako sedite i čekate da vam se pomeranjem kalendarskog datuma nešto promeni, verovatno ćete se razočarati. Da li vam je promena datuma donela nešto juče, prekjuče, prošlog meseca? Za 99,99% ljudi to ne pravi nikakvu razliku. Naravno, stvari se menjaju. Sve se menja. Sve se menja. Menja se i situacija oko epidemije. Sad postoje vakcine. Ali tih vakcina nema dovoljno da se ceo svet vakciniše za kratko vreme. Za to treba godina. A šta umeđu vremenu? I da li će na kraju uopšte sve moći da bude kao pre nego što je sve krenulo da se dešava? Naravno da neće. Nikada neće biti kao pre, jer svet se menja. I pre se menjalo, a danas nije kao juče i sutra će opet biti malo drugačije. Šta znači da bude isto? Da li planirate da 2021. rođendan proslavite identično kao 2019? Da putujete na ista mesta i na iste dane radite identične stvari? Ne može da bude isto. Menja se i mi se menjamo. Mi nismo isti i ono što je isto nama više nije tako. Da vratimo sve. Da se učenici i studenti vrate dve godine unazad, sa školom, fakultetima, ispitima. Da ponovo čitamo iste knjige, gledamo iste filmove. Nekoga da vratimo na stari posao koji uopšte nije voleo i umeđu vremenu je promenio i napredovao. Ili ovo ne, nego da vratimo samo neke stvari, ono što mi smatramo da treba da bude isto. Da bude kako zamišljamo da bi to trebalo da izgleda. Teško. Vidim problem. Veliki problem jer mnogi samo sede i čekaju. Čekaju da prođe, da bude isto, da se vrati staro, a staro se ne vraća. Ne tako. Na ulicama bruji, ma samo ova stara da prođe, vidi kakva je. Hoće li posle bude lakše? Da li se 31. decembra sve rezetuje? Učitavamo novu godinu, updateovanu, bagovi stare su izbrisani. Odjednom sve funkcioniše. Da li se stvarno tome nadate? Ako sedite i čekate da vam promena datuma promeni nešto u životu, bit će vam još teže. Realnost je da se 20. januar neće bitno razlikovati od 20. decembra ni od 20. oktobra. Svi ćemo i dalje biti tu sa istim ili sličnim problemima, kojih će biti sve više ako čekate da se reše sami ili da ih rešava neko drugi. Rešavajte, živite, radite šta možete, mislite na sebe. Znam ih dosta i verovatno svi imate poznanike koji su godinama kukali kako nemaju vremena da se bave nekim stvarima, da rade na ličnim projektima. A onda pandemija, karantin, sedenje, zatvaranje, a oni su proveli mesece sedeći i ne radeći ništa. I zašto sada ne radiš ono o čemu sam ti pričao? Ne može sad, vidi kako je ovo vreme, čeka da ovo prođe. Kakve sve to ima veze? Šta te sprečava da pišeš, čitaš, vežbaš, učiš, praviš? Ako si u nekim stvarima ograničen, u drugima nisi. Radi na sebi.
Kad ceo svet stane, to je najbolja prilika da radiš na sebi. Ako čekaš da se nešto desi, da se vrati staro, ostaćeš tu večno. Jer staro se ne vraća. Doći će nešto novo, nešto sledeće, a ti ćeš i dalje tu da sediš i čekaš. Pokreni se, radi na sebi. Čuvaj se, unapređuj se. Uvek ima mnogo stvari koje mogu da se urade. Fokusiraj se na ono što možeš, ne na ono što ne možeš. Koliko god možeš, živi. I ako misliš da nije trenutak pa zbog toga čekaš, znaj da neko drugi ne čeka trenutak, već radi sve ovo o čemu pričam. Neko koristi šanse i već je otišao daleko. Sediš, čekaš, ostaješ tu gde si, zaostao si. Ti si, nemi film, parobrod na ugalj, kuća bez temelja, stara vest, većinski čovek, loša interpretacija. Sutra ti nemaš šanse. Tvoje šanse su prošle u sedenju i čekanju. I to bi bilo to. Znam da niste očekivali baš ovakav video, ali hteo sam i to da podelim sa vama. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video.